Nina Đumić i Anđela Petrošić. Prva iz Zemuna, druga iz Kotor Varoši, iz Bosne i Hercegovine. Kreće prva Nina, da mi je znati Makadam, prva pesma. Nina je u timu Ane Bekute. Ninini roditelji su ovde, pored mene, dobrodošli. Dobro snašli, dobro ja snašli. Unuka je ostala negde, sa Nininom sestrom ili čuva. Da je čujemo sada. Sad jedna gruba riječ tako zapoli. Njena prva pesma, iz Zemuna se prebacujemo za Kotor Varoš. Anđela Petrošić, mama je ovde pored mene. U timu je Marija Šerifović, Anđela. Ona nekad, Kaja, prva pesma. Je spremna? Jeste? Jo. Noć, koji svaka pre, opet plašim se svakog zida. Ko da ležim pored nje, tvoje mene pre, dok on me skida. Boli me dodir, boli me glas, boli me što te mrzim zbog nas. A ja još se budim, ona nekad u kosu te ljubim. Osmeh ne glumim, ona nekad i pita dokad, ova sad, ova sad. Dobro, za sada je pažljivo, samo slušaju. Obe takmičarke, glasova nema. Koncentracija je tu. Jedan glas Snežane Đurišić za Anđelu. Ponovo se vraćamo do Zemuna. Nina Đumić. Moje more svaki dan nosi čeže sveta, mog misli plove, nežno plove, tada mašta mene zove. Osmi sunce budi grad, dok sa rive čujem glas Anđelina. Anđelina, zovu me na rivu s njima. Ulica mala, primorski je ovo kraj.
mene zove i ja radim veselo. Kad se jutro sunce mine, bakalare nudim divne. Rakove i školjke sive, kupite ih, kažem ja. Čim se smire valovi plavi, padne noć, tu smo mi svi instrumenti oko nas. Tad u moru mesec igra, to je pesma grada mog. O mama, zumba, zumba, bakalar. O mama, zumba, zumba, bakalar. O mama, zumba, zumba, bakalar. Zumba, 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 bakalar. Hvala. Bila je to pesma Radmila Karaklajić, koju nam izvela Nina Đumić, a sada Anđela Petrošić, Dajre. Smak. Druga pesma, Devojke iz Kotor Varoši. Negde iz daleka čuju se Dajre, mesečevom re. Veselo. A i Anđela je rođena mnogo posle nego što je nastala ova pesma. Izvire u oku sjaj, da li je java ili san? Dajre, dajte mi ti, navire pesma u me. Za sada, dva glasa Anđela, jedan glas Nina. Ceca ravnopravno podelila svoje glasove. Očekujemo ostatak. Fenjeri se pale, vatra je u ljudima. Orošćene lale leže na grudima. Fenjeri se pale. Vidimo, 3, 2, 3, 2, 3, 3, 4, 4, 4, 5, 6, 6, 5, bravo, dvojka, čestitam Anđela. Jer je dakle ova mlađena devojka pod imenom Anđela Petrušić iz Kotor Varoši, Bosna i Hercegovina, otišla direktno u peti krug takmičenja sa samo 18 godina. Jesu li ostale godine iste? Jesu. To je to, 18. Dobro, Ninu znamo, Nina Đumić, devojka odavde iz Beograda i Zemuna sa 5 glasova odlazi u Baraš. I jako zadovoljna. Hvala, lepo. Da. Lepo. Violeta. Jesam uključena? Jesam, dobro. Nina i Anđela, preslatke ste, jako ste lepo obučene večeras, nasmejane, vedre. Nina, to je meni bilo jako simpatično i lepo. Pogotovo ta druga pesma, mislim, takođe, kao što se malo prepolemisalo, niko nije pevao ovde, bilo je, ti si to iznela na tvoj neki lep način i imala si taj neki performans i tu neku glumu, što mi se baš onako dopalo. A što se tiče Anđele, prva pesma mi nešto bila malo dosadnjikava, ali se čulo koliko ti to dobro pevaš i koliko ti to znaš da radiš. Druga pesma mi je promenila utisak i evo, oba glasa. Dobro, Mili. Pa ne znam, prvi kad je, ok, 5 glasova, to je puno glasova, odlično. Hvala. Za drugi kandidat, ja mislim, prvi put u životu složio sa Viki. Imaš izgled, imaš izgled, imaš glas, sve imaš, ali gledaj, to toliko deluje nešto dosadno, ja ne znam, to uopšte nikako da sve imaš, ali nigde nisi krenula. Ja sam ti dao glas samo zbog tog potencijala i mislim, daj, napravi nešto da je to zanimljivo, nekako da vidim tebe kroz tvoje pevanje. Ovo vidim nešto kao neki zid koji lepo pogađa tonove, fino on to sve i lepo se obuka.
odnosno ofarbali ga lepo, ali nema tebe. Da. Znači, za interpretaciju mora biti tvoje, mora da se oseti kako ti sagorevaš i to da ponudiš ljudi. Mili, pa ti si uvijek govorio da za šesticu treba nešto da se desi. Da, na i daš glas. Ne mogu, ne, a, mnogo da. Dobro izgleda, mnogo glas. Dobro izgleda i mnogo tačno peva i ima, ima odlično pogađa, ima snagu u glasu. Ne mogu... A Nina ako nije jedan, tačno pevala. Molim? A Nina nije tačno pevala. Pa Nina je ostvarila fantastičan nije. Rezultat. Kako si bezobrazan. Kako ga Mili za šećeri na kraju vidi. Fantastičan rezultat. Ma ja Anu hoću da pohvalim zato što Ana stvarno izborom pesama nam donosi nešto što nikada nismo slušali ovde. Da, ja znaš ko je pevao Anđelinu ovaj Mili? Ma nema, on to nikad nije čuo. Baš sam se razgovarao s Bosancima. Bosanac imao 40 godina kad izašla ta pesma. Ne, ja sam došao iz Dojče. Nije tačno. I Bosanac i ja smo bili mali kad je Radmila Karaklajić to snimila 1960 i ne znam, treći. 60-ih bio hit. Ode fakultet. 41 i pet. To je to. Snežana, izvoli. I hvala. Da. Ne dobacujte za drugim stolom. Dala sam glas kandidatkinji broj 1 na osnovu svega onoga što sam videla, divno si me zabavila. O pevanju neću ja pričam. Zašto? Pričaj. Neću, premalo. Ajde, meni malo. Se ne dopada kako je otpevala Radmilu Karaklajić, totalno netačno, ali sve skupa molim. Nije ništa smetalo, lepo smo se zabavili, preslatka si, predobra si, samo skinula napred. Hvala vam puno. Kandidatkinja broj 2, što se tebe tiče, ti si i izgledom, i ponašanjem, i pevanjem po mom ukusu. Čestitam. Dobro. Hvala puno. Ja, Ana, koliko primećujem, veruj mi, imam utisak da te Snežana minira, ali ajde, to je. Ne, ne, imam taj dojam da ti to pravo... To je kod ove kandidati... Ne, minira ne mene, nego moje kandidate. Ne, tamo da, posla. Da, da. Ni jedno, minirate, ni drugo napravo. Minira, minira. Evo, da što? Vrlo poštujem, ja pričam, vrlo poštujem rad Ane Bekute i nju kao koleginicu i kao pevačicu i kako god, ali neću reći ono što mislim. Ali grešiš. Skinula je sve u ton Radmilu Karaklajić. Ne, nije uopšte lako skinuti Radmilu Karaklajić. Nije bilo čisto, Ana. Čućeš u ostalom i sama. Prva pesma jeste. Dok si ti pričala o njoj, Bosanac je ovako reagovao. Ma dobro, šta nas briga šta kako Bosanac reaguje. On je uvek u pravu. A, Bosanac, samo mojim kandidatima da glas. Ne, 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 sad će čuti. Ja neću da kažem šta on sve priča ovde dok pevaju Ani. Čujemo mi to u tom skrivu. Tako je, tako je. Ali sad će da pohvali. Dobro, tiho, tiho. Sad će da pohvali, nije iskren čovjek. Što se tiče Aninog kandidata, pa ti si bila jedno osveženje. Pa eto, ali kažem, molim lepo. Pa ti si... Šta priča? Hvala. Ovi koji to ne čuju, pa nisu oni krivi. Oni su zaostali u razvoju. Toliko iskrenosti. Odlično si bila. Za nas ima vremena. Tiho. Ana, ovaj, hoću reći Snežu. Stvarno te poštujem i volim. Da, i ja tebe također. I volim te, ali nemoj dobacivati. Ali daj reći jednom iskreno, pa nek pukne sve. Neće, nikad ne ide iskren. Jedno priča dok ide muzika i dok pevaju kandidati. Hoćeš da utišaš ove za drugim stolom što dobacuju. Božurka, molim te. Pa ja samo da zašećerim. Molim te. Pa ja samo da zašećerim. A molim te. Dobro, neću, povlačim. Sad ozbiljno. Prva pjesma, kratko ću, stvarno ću kratko. Ovo Makadam, pa dobro. Ali druga je bila, to je bilo jedno osveženje, jedno razdragana. Jedno, Popović i ja, odmah nam je pritisak došao na normalu. Mi smo, ali svi u sali, koji znaju tu pesmu. Ima nas koji ne znamo. Mislim, ima ih, ili što bi rekli, odlična si bila i šala na stranu i zasluženi 5 glasova. Mislim da je Mili jako se ogrešio, ali dobro, njemu je promašiti. Ja sam navikla, nisam da sad dobijala glasove od gospodina. Njemu je promašiti ko pijanom zapjevati. Prema tome je sve u redu. Što se tiče ove curice, sigurno veliki potencijal, ali ja ću stvarno sad biti iskren. Nešto dosadnije nisam čuo. Od prve pjesme, a više, jel išta, evo sad pitam, ne, ne, izvinite, molim vas, ja sam rekao u sve komplimente za intonaciju, ali donošenje pjesme meni je bilo enormno dosadno. I ima li išta, evo sad mogu pitati Milija ili Đorđa, je li išta sem ove jedne smak grupa snimila? Pjesme.
Evo je Josifovski prošle godine moji. Pa ljudi moji, pa više dajre, pa. Mislim stvarno, ali pazi, Marija zna da izabere, verovatno niste imali vremena. Sediti ovde žena, pazi, nije lepo. Ko? Pa dajre. Ko je dajre? Kako je dajre? Talambas. Čekaj, Boske, da te pitam nešto. A zamisli da je umjesto dajra harmoniko moja. Da. E, sine, prevrnula mi se sala. Pa vi. I to iz G-mola. Talambas. I to iz G-mola, da. Yes. Ali ozbiljno, Marija, bila je, curica je, šteta, ja ne bi da se ogriješim o Marija. Osnovne elemente koje zastupam i branim. Ali je bilo, brate, ja sam jedva izdržao. Dobro. Dobro, evo da čujemo Đoleta, a onda na kraju Ceca da ga zašećeri. Ja dajem reč Ceci. Ajde. Dobro. Nina, ti si uvek vesela, ti si uvek pozitivna, ti si uvek neko ko nas prosto podigne kada izađe na scenu. Sviđa mi se tvoj nastup, uopšte tvoj performans. Imaš svoj način interpretacije koja prosto dolazi do ljudi. Ti meni skrećeš pažnju na sebe. To je jako bitno za jednog izvođača. Što se Anđele tiče, meni si ti kompletna. Ja ne znam šta oni očekuju od tebe, ali ti si meni šećer. Sve to, lepo, super. Ma nije to sporno, Ceco, nego je sporan repertoar, veruj mi, mislim. Aman čoveče. Uspava nas, uspava publiku, uspava televizijski gledalce, sve uspava. Mene ništa. Ali da je potencijal i da je zaslužila da je sledeće. Saša, mogu da završim rečenicu? I'm sorry. Svaki put imaš potrebu da me prekineš. Hoću ja ti kažem, mene ništa to nije uspavalo, ti prodorno pevaš, tebe ne može čovek da ne primeti, da te ne sluša. Meni to nije bilo dosadno. Hvala lepo. Ana? Sve su lepo rekli. Promošio je red. Izvoli, Ana. Sve ste lepo rekli. Nina, ja sam prezadovoljna kako si ti izvela obe numere. I stvarno si se trudila. Jako je naporna i teška pesma. Uz vašu pomoć i sugestije. Ali smo radile koliko smo mogle i ti si to... Stvarno, moram da priznam, uradila perfektno. Hvala vam, Ana, puno. Slušali smo, vidi, ali Ana je fenomenalna. Kako ona nađe, kad se setimo, ono, jedan je pevao Marinu, je li tako? Već mnogo dana. Ma, te zgaraš. Pa onda, ne znam, sad samo očekujemo tebe da čujem. Šeriže te. Pa znaš šta, Saša? Mine, proradila je ove šeriže ta doro. Ja sam. Nije dosadilo nam je više stalno jedno isto, bre. Ti si isto radio programski... po hotelima. Tad smo pevali ovakve pesme, birali i pevali ono što mi voli. I to zauvek ostaje tu negde zabeleženo. I sad samo tražiš nekog ko će to moći da izvede. A koje godine je snimljena Zumba Bakala? 60 i neke. Da smo mi bili klinci. Pa znaš šta, ovaj... Poslanici ja su išli u drugi razred osnovne škole. Jeste, i ovi tezgaroši po kafanci koji su bili, oni znaju to. Mi koji smo odmah otišli, vinuli se u nebesa, mi nismo imali... Lepo si to rekao, da. Dobro, čujemo Maru. Jedan, ja se čujemo. Sve rečeno, evo Anđela, razmotrit ćemo ovo, pa ćemo sledeći put da bljujemo vatru, žongliramo, vidimo šta ćemo da radimo. Skidamo se u kupaće kostime. Lepo se pevala večeras. Nemoj molim. Šalim se, bre ljudi. Nemoj molim. Razmotrit ćemo. Dobro se pevala. Srećno. Bravo. Bio je zaista jak duel sa velikim brojem glasova. Devojke, sve ste videle, sve vam je jasno. Idemo dalje sa muzikom. Dosta je bilo sa pričom.